jedna futožanka preko noći je glasom i šarmom osvojila klubove, društvene mreže i sve platforme za slušanje muzike. Nedavno je objavila pesme Lažeš me, Ljubavi, Paranoja, Prva i Barbarizam, koje samo na YouTube-u za 12 dana imaju više od 10 miliona pregleda. Ja sam ovo prebrojavao u petak, tako da je moguće da je ta brojka drugačija. Ovog jutra naša gošća je devojka čije ime ćete sigurno upamtiti ako već niste. Barbara Bobak. Barbara, dobro jutro i dobro mi došla. Kako? Bolje te našla, umalo da kažem dobroveče. Samo pre nego što bilo što počnemo, želim da se izvinem svim gledaocima na svom nošenju naočara, ali nažalost, s obzirom na moj tempo života i sve, pao mi je jako imunitet i pojavio mi se jedan poprilično veliki čmičak na oku, toliko je velik da sam mu dala ime. Kako se zove? Nazvala sam ga Dejan. Dejan? Po mom divnom producentu Dejanu Kostiću. Ćao, Dejan. Jako se neki bivši dečko Dejan koji te bio ko čmičak na oku. Kako sada to da tumačimo? Tako da to je razlog zašto nosim naočare. Eto, samo čisto da to... Pitao si me kako sam, užasno... Koliko si spavala? Nisam spavala, spavala sam... Sačka, sad ću ja da ti priđem, ne koristim priliku, samo da znaš, nego... ovako da namestimo frizuru zbog bubice. Okej, pa spavala sam nekih sat vremena, sat i 10 minuta, 15, jer sinoć sam radila kao i prethodne 3 večeri, ali prosto ja sam jedan profesionalac. Ne, ovo to znači nešto drugo, da mi iskoristimo ovo tvoje vreme u jutarnjem programu, jer verovatno nećeš u narednom periodu sebi priuštiti ovo zadovoljstvo ponovno. Nikada više. Pa to nam je rekla i Aleksandra Prijović kada je dolazila, pa je sad čekamo, produžili smo jutarnji program, tad smo trajali nešto kraće, tako da nije vama lako. Nije vama lako, nego. Ja sam radio jedno malo istraživanje. Kada kažem Barbara Bobak, ili svi reaguju, pa super, kad stiže, ili ima one, ko je to Barbara Bobak? Obično su to ovi malo stariji. Da, da. Koji je tvoj odgovor na pitanje ko je Barbara Bobak? Ovi koji, na primjer, još možda nisu čuli. Pa ti koji nisu čuli, mislim da je vreme da odu na glasanje ako nisu već bili. Šalim se. Pa veći krug direktno i onda nisam se baš tu proslavila i onda sam baš pričala sa dosta svojih kolega i rekla sam ovo, ako neko nekada bude zvao nekog od mojih kolega na neku svirku i pitaju koju pevačicu dovodiš i on kaže Barbara Bobak, ne daj Bože neko da ukuca na YouTube-u i vidi ono na Grandu, ja nigde više neću raditi u životu. I onda sam snimila te obrade i to je tako sve krenulo i onda posle tih obrada sam počela da snimam svoje pesme i onda eto sve je kulminiralo kada sam snimila taj nastup u Novom Sadu. Ja mislim da vam spremam taj nastup. Ja imam toliko pitanja za taj nastup. Mi smo ga u četvrtak puštali kod nas u šminkernici i tu je sad različitih generacija. Mene je to podsjetilo na 2004. 2005. taj repertoar. Ko osmišljava taj repertoar? Zanima me, ko je ta osoba? Ja, samo ja i niko više sem mene. Ja, sve ja, ovo ja. Repertoar, stvarno, što se repertoara tiče, to je retina. Bilo je komentara, ali ja mislim da si sada malo te komentare odgovorila si im sa novim pesmama i ovim pregledima. Pa dobro, te mlade pevačice, one grade karijeru na osnovu kavera i tuđih pesama i tu su, bogami, koleginice reagovala, ne po imenice, ali negde su svi tu prepoznali tebe. Da, pa to što je bilo, to što je rečeno, tu moje ime nigde nije rečeno. Da, nigde nije. Ali to je jako pogrešno, sve shvaćeno, mislim, da se mi razumemo. Ja postojim na estradi, evo, 2 godine. Ja za sada imam 9 pesama. A imam gomilu nastupa i ljudi prosto žele da me čuju i da me slušaju. I sad, kako ja sada da dođem u diskoteku i šta da otpevam 9 pesama i da se okrenem i da idem kući. Mislim, nije uopšte kao nešto čudno da pevači pevaju pesme drugih izvođača i svojih kolega. To je najnormalnija stvar. Ja ne znam, možda postoji 5-6 pevača koji dođu na nastup i pevaju samo svoje pesme. Tako da to je najnormalnija stvar i to su lepe stvari, kolegijalne. Sa moje strane je to kompliment mojim kolegama. Znači, ja ako pevam vaše pesme, ja ih pevam zato što se meni dopadaju. Deo tvoje biografije je da si nesuđena programerka. Danas kada svi hoće da hrle ka IT industriji, ti si brže bolje otišla na drugu stranu.
Pa ne, nije baš brže bolje. Ja sam se stvarno potrudila tu. Svega koleginica na nastupima. Da dođu, naprimjer to kad oni ne rade taj neki radni. Pa dođu, da, to mi je jako simpatično. Dođu, nekad ih prepoznam, nekad, pošto ja sam... Ja sam počela da pevam negde kad sam bila druga godina faksa i onda sam ja često nisam se ni pojavljivala ni na predavanjima ni na vežbama, jer tipa vežbe su ponedeljkom, ja sam u nedelju radila svadbu u Bosni, vratila sam se kući u 6 ujutru, nema šanse da ću da idem na predavanje. I onda nisam baš nešto preterano ni zapamtila sva lica ove ljudi, ali dođu mi često i tako predstavi, dođu mi čak i srednje škole ove drugari i baš mi onako bude mi drago jako kad ih vidim i stvarno i pozdravim se, ispričam se kad ima lufta i kad ima vremena. Baš, mislim, to su lepe stvari. Lepe su stvari kada neko ko te poznavao dok nisi bio javna ličnost, ko te znao, da te podržava sad i kad jesi. Jer znamo kakvi ljudi mogu da budu i znamo uopšte mentalitet, ne našeg samo naroda, nego mislim da je to svugde. Tako da, lepe su to stvari. Da li neobično ljudima ne oblačiš se baš onako kako očekujemo da se oblači neko ko se bavi tvojim poslom? Pa obično si, koji god sam intervju pogledao, crna je, sad hvala ti, najlepše kod nas i u beloj majici, tako da na veselje. Da, i da mi kontrast udari na ovo sivilo koje imam na licu od nespavanja. To kažu i moje koleginice, kada imaš sivilo u licu, samo obuci nešto belo. Ja sam to lupila. Ne, boga mi, ja sam to čuo. Da, pa ja sam pokušala stvarno da... Ja dok sam pokušavala da se ukalupim i dok sam pokušavala da pratim taj neki recept koji su postavile neke moje kolege od ranije i što se tih najsitnijih stvari tiče i oblačenja i svega, ja baš nisam dobro prolazila kod ljudi jer se to videlo da ni meni nije prijatno u tome. Tako da ja onog momenta, i zato sad se vraćam na TikTok i na mreže uopšte, onog momenta kad sam ja nekako počela da budem ja i kad sam snimila taj miks da sam ja u martinkama i u vojničkim pantalonama i kad sam počela da se pojavljam na intervjuima obučena onako kako se inače oblačim i da se prikazujem na tom TikToku i da živčanim zbog igrica i svašta nešto, tad sam počela da stvarno ubiram simpatije ljudi, tako da gratis savjet po milioniti put za sve kolege koje počinju da se bave ovim poslom, budite svoji i uvek tu nikad ne možete pogrešiti jer ne možete publiku prevariti, pogotovo sad u ovo vreme kad ima toliko platformi gde možemo da se prikažemo. Kad smo već kod prikazivanja, 4 pesme slušamo, Lažeš me, Ljubav i Paranoja, Prva i Barbarizam, ali to je samo prvi deo. Tako je. To je Act 1. Act 1. Što bi rekli pre, strana A. Tako je, strana A, sad stiže strana B. I ne znam tačan datum, ne znam ništa. Ja čim budem imala informacije, tebi ću prvom da javim. Molim te, javi. Onda ću mi da dođemo ekipu našu pošaljamo kad ti završavaš nastup, da nam budeš prva sagovornica u 7 ujutru, da ti ispratimo na spavanje. Može, odlično, odlično. Kad se vratim, znači iz kombije ovako me dočekajte, kad izađem čupava sa punđom na sred glave. A tu sam neki motor se pominje, jesi i na motoru često? E pa nisam, imam položeno za motor, imam položeno za kategoriju, ali nisam, iskreno nisam ni imala baš nešto prilike pretarano da se nešto vozim, jer tu treba tu priprava, treba da navučeš cijelo ono deje, lokacije, da iste, svašta nešto, ali kad imam priliku, odem naravno, malo se prođiram se, provozim se, lepo je, to je onako terapija baš za mozak. Terapija za mozak, hvala ti najlepšu što si bila naša gošća ovog jutra. Nadam se da sad ovi koji se pitaju, koji su se pitali ili su se pravili sa tim pitanjem ko je Barbara Bobak, da smo im malo pomogli, a da su ovi što te prate već uveliko uživali. Hvala najlepše, mnogo uspeha, jedva čekamo taj razgovor u 7 ujutru iz kombija da te dočekamo sa nekog puta. Jel sad ideš pravo na spavanje ili... Ne, ja sada idem da obavim svoju građansku dužnost, idem da glasam u Futog, u svoje radno mesto, na svoje biračko mesto, idem da glasam i pozivam sve ljude koji gledaju ovo da izađu na glasanje. Nije bitno za koga glasate, samo izađite, svaki glas se računa. Tako da ja idem sada prvo da obavim svoju građansku dužnost, idem da glasam i onda idem da jedem kod moje mame i onda idem da spavam i kad ću se probuditi, ne znam, nije ni bitno. Uživaj, draga Barbara, jedva čekam, iskreno ti kažem, i uživo da te čujem na jednom od nastupa i hvala ti na ovom pozivu za glasanje. Čuli ste, za koga god glasate, glasajte, nek to bude vaša volja i vaša odluka, ali iskoristite svoje pravo.